I 10 ljudi, dobrodošli u novu epizodu Minecrafta. U ovoj epizodi nastavljamo tamo gdje smo stali. I evo ja samo što sam ušao u Minecraft i ajde počet ću da kopam malo uglja i u ovoj epizodi ćemo eventualno kopati nešto, nećemo previše zanimljivo raditi, kopat ćemo, tražiti rude i tako dalje. Evo, kopam. Jo, našao sam već na metal, to... Jes... Op, mali lag. Ajde, ako hoćete, ja mogu ovo vama, da. Preskočit ću ja vam ovo, pa se vidimo kada završim. I evo me ponovo ljudi, vidite koliko sam kopao, dole sam išao sve do dole i našao sam jednu pećinu, ali ništa nisam dirao u njoj da bi zajedno istražili. Evo koje sam sve rude iskopao, evo one su tu, 10 irona, to jest metala, i 23 uglja, nekada on tu. Ja sam tu pekao i napravio sam jedan kovčeg. U njemu držim stvari nepotrebne. Pošto sam pogrešio u prošloj epizodi, napravio sam mač od drveta, imao sam kamen, pa evo sada ću to da ispravim, napravit ću od kamena mač. Samo sekund, evo ovako se pravi. Prvo nam trebaju štapići, onda uzmete štapić, stavite tu i isto kao i od drveta, samo kamen stavite gore. Tako je, uzmemo ovo. I ajde sada možemo da idemo istražimo pećinu, ali pre toga moram napraviti oklop. Napravit ću prsluk od metala. Ovako. Tako se pravi, uzmem to. Stavim na sebe. Uzmem ovaj mač. Samo sekund, mali lag misle, tako. I evo vidite sad kakav sam, imam oklop, okej. Sada ću ostaviti ovaj metal i idemo zajedno. Ajde. Vidite koliko sam ja to kopao. Ajde, više sporađu. Ajde. Isto sam vam rekao u prošloj epizodi, ali zaboravio sam da vam pokažem kako nabaviti hranu, pa ću u ovoj epizodi pokušati da vam pokažem kako to uraditi. Samo da vidim, dole ima pećina, nastavlja se. Trebam da spustim to i stavit ću ovako da napravim most. Evo ga ovdje iron, još irona. Ili metala, kako ko hoće. Možete da ga zovete jedno i drugo. Iron je na engleskom, a metal je na srpskom, hrvatskom. Željezi u stvari na hrvatskom. Tako, 6, 7 i 8. Tako je. Zaboravio sam baklje, ali... Da, moramo ići napraviti baklje. Ja ću sada ovo vama da preskočim pa se vidimo kad završim. I evo sam, vratio sam se, evo ja sam završio sada baklje. Evo imam ovdje, samo sekund, evo. Sada ću se... spustit ću se. Opala, čekajte samo da postavim baklju, evo je. Tako. Evo može ovdje jedna, ovdje. Tako. Stanite samo ovu vodu da zaustavim, jao. Op. Ono od uzgore dolazi. Pitamo se šta ima gore. Sada ćemo vidjeti.
Isto još jedna stvar da vam preporučim, ako niste znali, možete stavljati baklje sa desne strane i onda da se ne biste izgubili, kada se vraćate samo pratite baklje koje ste stavili sa leve strane. Ja sad čekam da voda ode. Evo, kao što vidimo, ovdje imamo dosta uglja. Ja ću sad to pokupiti. Ajde. Malo samo da uzmem. Znam da imam dosta uglja, ali nekako me je žao kada vidim. Nije me žao, nego ne mogu da ne pokupim. Tako. Ajde, kopaj. Trebamo napraviti bolji kramp. Ovo ovdje ima tamo još, ali to ćemo kasnije istražiti. Sada me baš zanima što ima ovdje dole. Imamo sreće, možda ćemo naletati na dijamante, ali ne verujem. Samo da vidim, pošto nemam mobova, nisam siguran da li meni napisu. Samo da vidim. Options. Ja, meni je napisalo ovoga na easy. Izvinite stvarno što mi je bilo tako. Drug je kod mene bio, pa nešto slučajno je stavio napisalo. Sada će se mobovi spavnati. Imaće zombija i tako dalje. I onda pokupim ovo. Opa. Ajde više. Metal je mnogo bitan, jer malte ne od njega se sve pravi. Zlato. Zlato nije toliko vredno, ali od njega možete ne. Mala greška. Ovdje izgleda ima lave. Vidjet ćemo. Nastavimo ovdje baklju jednu. Ne, ovdje je... ove pećane se spajaju. Aha, okej. Dobro. Stanite samo. Evo, pukao mi je pik. To je to. Dosta sam se namajnao. Idemo sada gore. Ajde gore. Gore, penji se. Sada ćemo izaći, ako nije mrak, izaći ćemo napolje da nađemo neke svinje ili tako nešto da ih ubijemo, da bi dobili meso. I kada ispečemo meso, možemo da jedemo. I ovo ovdje dole, sa desne strane, butkice ove kao batačići, kad nam se isprazni, gubimo život. Tako da neću da ostanem bez hrane. Sada da stavim metal ovdje. I ovaj ugalj. Tako. Ja mislim da ću ipak napraviti sada od metala mač. Jedan mač od metala. Ali nemam drva. Napolju je mrak, ali nema veze. Ajde, izaći ću. Ajde, cepaj. Ostanite. Ajde. Jao, šta je ovo? Aha, okej. Malo mi laga, izvinite zbog toga.
ne mogu sada po noći izlaziti. Tu su kosturi koji gađaju strelama. Ne mogu se sada boriti. Sada ćemo... Čekajte samo da uzmem metal ako se ispekao. Ne još. Napravit ćemo oklop i full iron, to jest cijel metal, i vidjet ćemo što ćemo dalje. To će, ja mislim, da bude i kraj epizode sada još malo. Evo sada bih mogao da napravim pantalone metalne. Malo mi laga zbog snimanja i tako, to sam rekao u prošloj epizodi, ali nema veze. Evo sada ovako. Pantalone se pravi ovako. Uzet ću to, čekajte sam. Dobro, nemam za drugo ništa, uzeo sam. Čekajte, 7 i sad da stavim. Tako, da vidim da li se ispekao još mentala. Sada da vidim. Evo ovo ovako. Tako. I ovako, kapa. I još 4 metala mi treba. Pustit ću to sada da se ispeče, a mi bi mogli... Ne znam šta bi mogli, ajde... Ništa, ajde sad čekat ću to da se ispeče. Da li jeste? Još jedan mi treba, ajde. Ajde, hoćeš li skoro? Evo ga. To. A neka se peče sada slobodno. Ja moram napravit ću sada metalne patike. I to bi bilo to za ovu epizodu. Vidimo se. Evo da vidimo kako je mentalni čovjek. I šta sam htio da kažem. To je bilo to za ovu epizodu i vidimo se u sljedećoj. Ćao!